Dobar dan svima. Moje ime je Ivana, a vi slušate podcast Škola od srca. 2021. godinu otvaramo pričom o mentalnom zdravlju. U skladu sa okolnostima u kojima smo živeli 2020. i kojima ćemo provesti makar deo 2021. tema mentalnog zdravlja nameće se kao, ja bih rekla, čak neizbežna. Trenutno se nalazimo u pandemiji koronavirusa koji utiče na naše fizičko zdravlje. Međutim, pored toga, rekla bih da vlada i pandemija straha, pandemija neizvesnosti, nedostatka kontakta kao posljedica fizičke distance, pandemija nemoći da se utiče na okolnosti, što sve zajedno utiče na naše mentalno zdravlje. O mentalnom zdravlju se priča, poslednjih godina bih rekla sve više i više, da postoji jedna vrsta javne promocije mentalnog zdravlja i poruka koju ja čujem iz te javne promocije da ti je okej i kada ti nije okej. Međutim, i pored tog javnog prostora koji tema mentalnog zdravlja dobija, meni lično su ostala otvorena neka pitanja koja na ovu temu ću pokušati da pronađem zajedno sa mojom današnjom gošćom. Sa druge strane mikrofona, danas sa mnom je devojka koja je psihološkinja po struci, psihoterapeutkinja po vokaciji, a pored toga ja ću se usuditi da kažem da se bavi javnom edukacijom na temu mentalnog zdravlja kroz svoju radio emisiju i podcast Uraljama osjećanja. Moja današnja gošća je Đurđa Timotijević. Đurđa, dobrodošla sa ove strane mikrofona. Hvala puno na pozivu i zadovoljstvo mi je što sam ovde. Ja praktikujem da pre nego što krenem u pitanja na konkretnu temu, moje goste pitam šta tema o kojoj pričamo, tema mentalnog zdravlja, znači za tebe lično, šta god to bilo. Pa da, tema mentalnog zdravlja jeste nekako tema koja se okreće moj profesionalni život. I jeste tema koja je meni i lično i profesionalno, a to je nekad kad se bavim ovim profesijama teško razdvojiti, suštinski najvažnija. I otuda je ideja nekako dok kad radite pojedinačno u psihoterapiji i savjetovanju sa ljudima, naravno dobijate, imate zadovoljstvo iz toga što pomažete toj konkretnoj osobi pored vas. Međutim, nekako van toga, meni se činilo da moramo da radimo mnogo više od toga. I da moja želja nekako bila da se zapravo o mentalnom zdravlju, da sa temom mentalnog zdravlja doprem do mnogo većeg broja ljudi, a ne samo onih s kojima se susrećemo u svojoj individualnoj praksi. I u tom smislu meni je jako važno da se u životu bavim nečim što mi je važno, a kako mi je mentalno zdravlje jeste važna tema, nekako ja to razumem tako da je moj zapravo profesionalni život najviše tome i posvećen. Baš osjećam ovo što si rekla, jer ja ne delim tvoju profesiju, međutim isto tako delim to mišljenje, zapravo to je osjećanje da je ovim temama jako važno da se priča i da je super da što više ljudi da javni prostor ovim temama. Pa hajde da počnemo sa tim pitanjima koja su meni ostala otvorena, čitajući i knjige i na društvenim mrežama, da jako je popularno da se priča o svemu tome, o mentalnom zdravlju konkretno. Meni je zapravo ostalo otvoreno jedno ono bazično pitanje koje sam nedavno razmišljajući postavila sebi, a to je šta znači to biti mentalno zdrav? Da, to stvarno deluje kao pitanje na koje svi znamo odgovor, ali kad probamo da odgovorimo, zapravo ispostavi se da je jako izazovno. Kada pokušamo da razumemo koncept mentalnog zdravlja, psihičkog, da, zdravlja, jedan od načina koji čini mi se da jeste najčešći, jeste da napravimo analogiju sa fizičkim zdravljem. I čini mi se da je to nekako pristup koji najveći broj ljudi ima u nekoj, izražem, opštoj populaciji. I sad, šta podrazumevamo pod fizičkim zdravljem? Podrazumevamo odsustvo bolesti, to je odsustvo nekih patoloških ili degenerativnih procesa. Dakle, fizički smo zdravi kada nas ništa ne boli, kada nam ništa nije polomljeno, uklješteno, upaljeno. Jedno stanje u kome su svi organi, sistemi organa funkcionalni i rade kako treba, barem u glavi. E sad, ako primenimo taj pristup na razumevanje mentalnog zdravlja, što jeste pristup koji odgovara nekom medicinskom modelu razumevanja mentalnog zdravlja, mentalno zdravlje bi podrazumevalo odsustvo psihopatoloških fenomena. Drugim rečima, mentalno smo zdravi ako nemamo neki psihički poremećaj. Sad, ova definicija se čini jasnom, korisnom i ona jeste delom istinita, ali nije sasvim istinita i takođe nije mnogo informativna.
Prvi problem sa ovakvom definicijom jeste što je definisana kroz negaciju i govori nam samo šta mentalno zdravlje nije, ali nam ne govori mnogo o tome šta mentalno zdravlje jeste. Drugi problem je što predstavlja pitanje zdravlja i bolesti kao dve distinktivne odvojene kategorije između kojih postoji diskontinuitet. Tako da ili smo zdravi mentalno ili smo poremećeni, ili smo ludi ili nismo ludi. Nekako kao da je u pitanju binarne kategorije, a zapravo to je u struci odavno prevaziđeno gledište i ono što sada znamo da je zapravo mentalno zdravlje pitanje kontinuuma i da je nešto što bismo nazvali nekim idealom mentalnog zdravlja i s druge strane nekom psihotičnom dekompenzacijom su zapravo krajnosti nečega što je isti kontinuum. Sledeći problem koji se nameće sa ovom definicijom jeste da ona implicira da ukoliko imamo neki psihički problem, neki psihički poremećaj, da ne možemo da budemo psihički dobro. A to takođe svakako nije istina. Da, psihički poremećaji narušavaju naš kvalitet života u većoj ili manjoj meri i dovode do subjektivnog doživljaja da nismo dobro, da smo psihički loše, da ne možemo da se nosimo sa životnim problemima ili da nam je previše teško da nastavimo dalje. Ali to nije uvek slučaj ili čak i kada jeste, on ne mora da zauvek bude takav. Psihoterapija i savjetovanje, uz to i farmakoterapija, su neki od empirijski potvrđenih načina koji mogu da nam pomognu da zaista budemo dobro i osjećamo se dobro većinu vremena uprkos tome što imamo neku traumu ili problem ili poremećaj. I da imamo doživlje produktivnog i smislenog života u kome osjećamo i tugu i bol, ali i zadovoljstvo i radost i sreću. E sad, rekla sam šta je problem sa ovakvom definicijom, ali to nas onda dovodi do pitanja šta onda jeste mentalno zdravlje. I prvi nama dana značajan odgovor na ovo pitanje zapravo dolazi od psihoanalize i od Freuda. Freud je imao jednu kratku, sad se čini možda potpuno zdravorazumsku i donekle banalnu definiciju, a to je da je normalan mentalno zdrav čovek, čovek koji je sposoban za ljubav i rad. Vrlo kratko. E sad, kaže, možda se ova definicija može činiti previše kao neko opšte mesto i ne previše informativna, ali ja se ne bih sa tim složila. Mislim da zapravo da ona poentira funkcionalnost kao kriteriju mentalnog zdravlja. I to funkcionalnost u nečemu što bi bile najvažnije sfere delovanja našeg, najvažniji aspekti našeg života. A ja lično verujem da je funkcionalnost najznačajniji kriterijum mentalnog zdravlja i možda najkorisniji nama kao osobama da razumemo sebe, ali i nama kao terapeutima u razumevanju osobe koja je preko puta nas. E sad, funkcionalnost u čemu? Freud je rekao ljubavi i sposobnost za ljubav i rad. Verujem da svi teoretičari i praktičari svih psihoterapeutskih pravaca imaju nekakvu svoju definiciju mentalnog zdravlja i nekakvu listu odlika mentalnog zdravlja. Jedna takva lista je lista koju je sastavio Albert Ellis, osnivač racionalno-emotivno-bihevioralne terapije, koja je inače moje osnovno terapijsko obrazovanje. I ja sam sad htela da vam pročitam neke od tih, ne sve, ali one koje su mi se činile možda značajne i zanimljive, a neke njih se i nadovezuju na ovu Freudovu. Naprimer, prvu Ellis stavlja kao zanimanje za sebe, te zbrigu o sebi. Šta po tim podrazumeva? Emocionalno zdrava osoba obično, u većini slučajeva, stavlja svoje interese malo iznad interesa drugih ljudi do kojih je stala. S tim što, to ne znači ni krajnju sebičnost u kojoj nismo sposobni da razlikujemo i prepoznajemo i tuđe interese, ali takođe i razlikuje se od nečega što bi bilo samo podređivanje, to je konstantno podređivanje potrebama drugih. Sledeća stvar, socijalni interes. A ovo je možda posebno zanimljiva odlika u kontekstu epidemije u kojoj trenutno živimo. Kaže, ovakav interes obično je racionalan i samoprožimajući, jer većina ljudi želi da živi u društvenoj grupi ili zajednici. Emocionalno zdrava osoba razume da ukoliko se ne ponaša moralno i ne štiti prava drugih, malo je verovatno da će pomoći stvaranju sveta u kojem ona sama i drugi ljudi mogu živjeti udobno i srećno. Dalje, onda Ellis naziva, navodi samousmeravanje, a to je odlika koja podrazumeva da smo skloni tome da preuzmemo odgovornost za vlastiti život. A i nešto što bismo drugim rečima nazvali da imamo unutrašnji lokus kontrole, da verujemo da je naša sreća i naša dobrobit u najvećoj meri zavisi od nas.
Zatim visoka tolerancija na frustraciju, fleksibilnost, isto vrlo važna, ali isto zanimljiva i korisna za naš trenutni kontekst. Emocionalna zdrava osoba prihvata da živi u svetu verovatnoće i slučaja u kojem apsolutne izvestnosti ne postoje i verovatno nikada neće postojati. Što jeste vrlo izazovno danas u stanju pandemije gde su neizvestnost i nepredvidivost konstante sa kojima živimo i suočavamo se možda više nego inače. E, ono što bih volila da ima tu, Elis nabraja još neke odlike mentalno zdrave osobe, međutim ono što mi se meni čini da nedostaje jeste odlika sposobnosti za bliskost, koja ne samo da je neizmerno važna za naš doživljaj dobrobiti psihološke, već se pokazuje da razvojno naša sposobnost za bliskost i ta sigurna afektivna vezanost je i preduslov za razvijanje nekih drugih funkcija. I ja bih sad iskoristila samo ukratko da spomenem jedan od meni najdivnijih koncepata u psihologiji, to je i teorija afektivnog vezivanja. U kontekstu ove teorije, mentalno zdravlje mislim da bismo mogli zapravo da razumemo kroz sigurni stil vezivanja, to je sposobnost za bliskost. E sad, šta znači sposobnost za bliskost? To je sposobnost da budemo sami i nezavisni i da umemo da se samo regulišemo emotivno, ali takođe da budemo sposobni da ostvarimo duboku i autentičnu povezanost sa drugom osobom, da možemo da osjećamo potrebu i želju za ljubavlju i privrženošću, a da nas ta želja i ta potreba ne ugrožava. Tako da, eto da, ja bih na Elisovu listu dodala svakako i ovu sposobnost za bliskost. Da probam nekako da zaokružim ovo što smo do sada pričali, verujem da u mentalnom zdravlju najviše treba da razmišljamo u terminima funkcionalnosti, u nama važnim aspektima života i o subjektivnom doživljaju da nam je u svojoj koži, u tim životima takve kakvi jesu, uglavnom dovoljno dobro. I takođe da imamo na umu da je mentalno zdravlje stvar kontinuuma i da bez obzira na probleme koje imamo, možemo da radimo na tome da oni u manjoj meri narušavaju naš kvalitet života. Hvala ti, baš si detaljno i lepo opisala i meni je sada mnogo jasnije, na primjer ove stvari koje si ti rekla, makar ovako objedinjeno, nigde do sada nisam našla, kada si rekla da to nije binarno 0 ili 1, mene je asociralo na jednu knjigu koju sam čitala, koja se zove Kako preživjeti svoju porodicu. Oni pričaju tu o porodicama kao sistemima, ali ja mislim da može da se primeni na pojedince, da postoji jedna skala, da kažem, mentalnog zdravlja i da se različite, u slučaju knjige porodica, ja bih rekla pojedinci, nalaze na različitom spektru te skale. Najveći broj ljudi se nalazi u sredini, onda se određeni broj ljudi nalazi na, da kažem, ovom višem nivou mentalnog zdravlja, onda određeni broj ljudi na nižem nivou, ali mi se baš dopalo ovo što si rekla da je pitanje kontinuuma, odnosno da negde poruka bude da ako možda ja za sebe osjećam da po nekim aspektima koje si nabrojala nisam potpuno funkcionalna i da je tu negde leži moj, mogla bih reći problem, ali ću zavrti da kažem prostor za rad, da to nije mesto gde moram da ostanem, gde treba da zapnem, već da mogu da se pomerim negde na toj skali mentalnog zdravlja. To je potpuno istina, stvarno postoji, kako si ti rekla, prostor za rad. I to jeste nešto što možemo, to jesu problemi koje možemo da rešavamo ili već aspekti ili veštine u kojima možemo da rastemo. Ali isto mislim da je važno da nemamo ni ideju da treba ili da je čak moguće da svi budemo uvek optimalna verzija mentalnog zdravlja. Mislim da nije ni realno da očekujemo od sebe da uvek i u svakom od ovih aspekata možemo uvek da budemo na visini zadatka. Prvo, mislim da nije realno, a drugo, zaista treba da se pitamo da li je i potrebno. Tako da nekako u kontekstu toga, ono što bih ja voljela da postavim kao temu za razmišljanje jeste da umjesto ideje da treba da budemo neka optimalna verzija sebe, da probamo da strudimo da budemo optimalno dobro. Tako da nije, čini mi se da naravno koliko god da je dobro, neosporno dobro da sve više pričamo o mentalnom zdravlju, imam bojazan da se ponekad stvori ta ideja da zapravo svi možemo da budemo ta neka optimalna verzija nekog idealnog modela mentalnog zdravlja, samo ako se dovoljno potrudimo. Mislim da je to nemoguće, a s druge strane mislim da nije ni potrebno. Nekako mislim da je ideja da budemo uglavnom dovoljno dobro i da je to sasvim okej.
Super mi je ovo što si rekla, zato što mislim da ponekada, pogotovo ta poruka budite najbolja verzija sebe i to da može da kreira dodatni pritisak, da onda i kada su stvari dobre ili dovoljno dobre ili ipak nisu toliko loše, nama kreira dodatni pritisak, jao pa i u ovom aspektu sada nešto ne valja i nešto nije u redu. Tako da mislim da je super rasteretiti se jel, tog nekog ideala i ne težiti njemu, već, no, već ono, good enough is good enough. Tako je, da, super je da vidimo ako imamo problem i da probamo da ga rešimo, ali da ne upadnemo u zamku, da krenemo da se patologizujemo i da svaku svoju nesavršenost ili neoptimalno funkcionisanje doživimo kao patologiju. E sad, ako dopada mi se ova ideja da ne treba svaku nefunkcionalnost da doživljavamo kao nije u redu i da ne treba da se patologizujemo, ali opet negde bi... Ideja je bila da možemo da radimo na sebi, odnosno da kažem da poruka bude ono što sam malo pre rekla, tu gde smo ne treba da budemo zaglavljeni. Kako osjetiti, pošto si rekla da je u stvari to da li smo, na kom smo mi mesto mentalnog zdravlja, naše unutrašnje osjećanje, kako mi osjećamo, kako onda da osjetimo u sebi koje je to mesto za koje trebamo ili možemo da napravimo korak dalje? Mislim da jako dobro možemo da razlikujemo kada je nešto što osjećamo nekakva zdrava tuga ili zdrava briga, a kada to prelazi u nekakav bol, u patnju, u bukvalno onako emotivnu patnju koja nas preplavljuje i zapravo smanjuje nam kapacitet da osjećamo bilo šta drugo. Taj doživljaj patnje i doživljaj da smo disfunkcionalni, da tu postoji nekakav višak, to je taj doživljaj i ono što treba da slušamo. Više nego bilo kakvu vrstu ovako teorijski prikazanih odlika. Jasno mi je da ne postoji pravi recept, da tu ne postoji definicija kao ili na vagi da se izmeri na tasovima. Nešto što za nekoga ne bi bio višak, ajde tako da se izrazi za neku drugu osobu možda bi. U suštini ono kako sam te ja čula je da svako za sebe može da osjeti da li je, na primjer, da li su određene emocije koje se javljaju povodom svih mogućih događaja u životu na svakodnevnom nivou, nešto što je na kraju dana zdravo za mene, kao što bi tuga bila zdrava za mene, pomoći će mi da prođem kroz nešto i da već polako klizim u depresiju koja sad povlači već neke druge stvari sa sobom, druge probleme sa sobom i koja ne radi za mene u tom nekom kontekstu. Da, hvala ti puno za pojašnjenje. Ako mislimo da previše boli i da previše trpimo, sigurno smo u pravu. I to je nepogrešivo. Meni se nije desilo nikada da razgovaram sa nekim i da je neko došao ko se obratio meni za pomoć, a da zapravo to, za to nije postojao debeo razlog. Ako verujete da postoji problem, ako verujete da ne možete sami da ga prevaziđete, ako taj bol i ta patnja previše dugo traju, sigurno ste u pravu. Sad već si mi lepo uvela u sledeću stvar koju želim da te pitam, a to je, ok, ako previše, jel... boli, treba da potražimo pomoć i u pravu smo, a onda postoji iz mog ugla makar i dalje jedna vrsta stigmatizacije problema mentalnog zdravlja. Međutim, ti na to možda imaš mnogo bolji pogled i sa svog terapeutskog aspekta i kao neko ko se ovim temama bavi javno, pa možda imaš kontakt sa ljudima koji se još uvek nisu usudili da na te teme čačkaju po sebi. Žela sam u stvari da te pitam, da li je zaista ova poruka da je okej kada ti nije okej došla do ljudi ili dalje postoji neka vrsta tabua oko teme mentalnog zdravlja? Pa ja mislim da se tu postoji pomak na bolje, svakako u odnosu na neki možda vrijeme od pre 10 godina, a da ne pričam i ranije, ali najkraći moj odgovor bi bio da, još uvek je tabu. I dalje je mnogo lakše pričati o tome da imamo spondilozu ili išijac ili probleme sa želucem nego što ćemo da pričamo o tome da mučimo, da imamo muku s anksioznošću ili depresivnošću ili da teško prevazilazimo neku traumu koju smo doživjeli. I dalje je sama ideja da imamo teškoća u psihičkom i emotivnom funkcionisanju i da ne možemo sa tim da se izborimo praćena sramom i stidom. Kao da je to nekakva naša slabost, kao da je to neki retki defekt koji treba da krijemo. Osim stida, često osjećamo i krivicu ili čak bes na sebe, jer vidimo sebe kao odgovorni za to. Kao da smo sami krivi što smo takvi i kao da postoji ideja da to ne bi smelo da bude. Tako da smo morali sami nekako da se izborimo sa tim svim svojim demonima. Jer gledamo ostali i eto kako oni svi jako dobro funkcionišu.
I takođe, neretko imamo i doželje da smo u tome sami usamljeni, da većina oko nas fantastično funkcioniše i da većina ne bi razumela kroz šta prolazimo i sa čim se borimo. E, sve te ideje su jako pogrešne. Prvo, ova ideja da su psihički problemi znak slabosti je fundamentalno pogrešna. Svi smo u tom psihološkom smislu sačinjeni od različitih gradivnih elemenata i sve su nas oblikovale i različite genetičke ukrštanja i različite rane iskustva i sve što nam se dešavalo kroz život. I takvi smo kakvi smo. Ni slabi, ni jaki, a svakako ne krivi za to kakvi smo. Međutim, i naša odgovornost, a i snaga jeste u tome da prihvatamo sebe onakvi kakvi smo i da sa tim što imamo uradimo najbolje za sebe. Kao ono što si ti rekla na početku, ne moramo da budemo na toj tački gde smo sad ukoliko nam tu nije dobro. Takođe bih još rekla, ova ideja da nas niko neće razumeti je takođe pogrešna. To je vrlo slično kao sa nekim fizičkim teškoćama koje imamo, povodom kojih se stidimo. Naprimer, povodom hemoroida ili kondiloma ili tako neke stvari koje se dalje tabuju, o kojima se ne priča. Kada jedan u društvu kaže, nekako se onda ispostavi da smo ih svi imali. Jeli? E, tako je sve više i sa problemima u domenu mentalnog zdravlja. I neretko mi se dešavalo da čujem sa ljudima, od ljudi sa kojima radim, da kada su se posle određenog vremena otvorili među svojim prijateljima ili među svojim kolegama, da se ispostavilo da najmanje jedna osoba u prostoriji već ide na terapiju ili možda pije neke antidepresive. Znači, to kada jednom se otvorimo i kada počnemo da pričamo o tome, zapravo čujemo i vidimo da nismo usamljeni. I otuda je li, i zato je i treba da postoje i emisije i podcasti kao što je ovaj tvoj ili kao što je Uraljamo osjećanja. Ja stvarno mislim da posebno da je nekako zadatak svih nas koji smo iz tih psi profesije da pričamo javno, upravo zbog toga. Ja to stvarno vidim kao svoju dužnost i ono što se pokazalo, na primjer konkretno kad je u pitanju, kada su ralje u pitanju, jeste da stvarno radimo dobar posao. Mnogo ljudi se javilo upravo sa tim feedbackom kako im je to mnogo pomoglo da razumeju sebe, da ne osuđuju sebe. Takođe, isto ono što je meni bilo i dirljivo i vredno jako je što mi je mnogo ljudi reklo da su se posle puno godina osmelili i odlučili na to da krenu na psihoterapiju. Tako da, da, i dalje jeste tabu i treba da radimo na tome da ne bude. E sad, nije istina da se ne govori o mentalnom zdravlju, govori se to sve više, kao što si ti rekla, međutim, plaši se da se često govori vrlo pogrešno. I zapravo šta često se govori na pogrešan način i to sa različitih adresa samoprozvanih stručnjaka koji plasiraju neproverene, a čak nekad i neistinite, provereno neistinite informacije. Nažalost, puno je nestručnih tekstova koje imamo online, koji su nam dostupni, puno knjiga za samopomoć koje nisu baš zasnovane na nekim empirijski potvrđenim teorijama i pristupima i one ne samo da nekad mogu da ne pomognu, to i ne bi bio toliki problem, ali nekada čini mi se ako tim idejama i tim instrukcijama poverimo poverenje i pratimo ih, da ne samo mogu da zamaskiraju naš problem, nego mogu i da naprave veću štetu. I to, u tom smislu treba budemo vrlo oprezni koje sadržaje za samo pomoć konzumiramo. Silni life coachevi, homeopate i različiti iscelitelji se prihvataju posla da ljudima rešavaju psihičke tegobe za koje te njihove metode prosto nisu empirijski potvrđene i ne samo da su neefikasne, često su i štetne. Mi se nekada našalimo da šta neki life coachevi urade za 3 meseca, ne možemo da ispravimo za 3 godine sa ljudima. Samo, mislim, pokušat ću sada da budem vrlo plastična. Ako imate bol u stopalu i ne možete da hodate, nećete otići kod obućara. Kod obućara idete da vam popravi cipelu. Za bol u stopalu idete kod lekara specijaliste. E isto tako i ovo. Nemojte za probleme s anksioznošću ili depresivnošću ili paničnim napadima da idete kod life coacheva i sličnih isteljitelja koji će da vam nude brza rešenja uz nekoliko koraka. Samo jedan ovde mali disclaimer. Coaching kao disciplina koja postoji u okviru mnogih terapijskih pravaca je divna stvar i ona podrazumeva
naše unapređenje nekih veština. To znači ako smo dobro da možemo da budemo još bolje i na taj način da radimo na sebi. Ne pričamo o tome, pričamo o ovome što se zove life coaching, gde vas neko uči kako da živite. Ne znam, ja ne bih verovala nekome ko će da mi kaže da će da me nauči kako da živi. Još jednu samo stvar koja mislim da je jako važna kad pričamo o tabu i mentalnom zdravlju jeste tabu i predrasude koje postoje prema farmakoterapiji. I to ne samo među opštom populacijom, nego i među kolegama, psihoterapeutima koji su psiholozi. Svi lekovi, pa i ovi lekovi, su vrlo opasni ukoliko se zloupotrebljavaju. O tome jel ne moramo i da pričamo. Ali podrška farmakoterapije nekada ne samo vrlo korisna, nekada je nužna. Ono što bih ja rekla da za većinu problema sa kojima se susrećemo ne možemo da ih rešimo farmakoterapijom. Farmakoterapija nam je nekako nešto što nam omogućava da zapravo psihoterapiju iskoristimo na pravi način. Tako da od farmakoterapije ne treba bežati. Kada je ona zaista indikovana, treba je koristiti naravno samo uz stručno vođenje, prepisano od lekara psihijatra, a ne onako od komšinice, mame, bake i po našem ličnom nahođenju. Hvala ti za opet pojašnjenje. Kada si pričala, ja sam se setila Toni Soprana iz serije Sopranovi. On je baš rekao, kada sam, niko oko mene nije išao na psihoterapiju, nije imao psihičke probleme, onog trenutka kad sam ja izašao sa tim da posećujem psihoterapeuta, ispostavilo se da 10 mojih najbližih prijatelja odlazi kod psihoterapeuta. tako da definitivno postoji ta neka vrsta, kao što si sama rekla, srama ili osjećaja krivice kod ljudi, da prvo se ne odvaže na taj korak, a potom i kada se odvaže, pošto i dalje, verovatno, jel, do nekog trenutka ne osjećaju se dovoljno ok sa tim i ta emocija stida preovlađuje, da ne podele sa ljudima. A meni to deluje kao kokoška i jaj, jer onog trenutka kada krenemo da pričamo o tome, čujemo da i drugi ljudi imaju slične probleme, pa onda nam je lakše da prihvatimo naše probleme. Više nemamo toliko osjećaj da smo usamljeni u svemu tome i da se to samo nama dešava. I onda je kao neka spirala na gore, proces napretka ide. E sad, da malo demistifikujemo te teme, odnosno probleme mentalnog zdravlja. Koji su to problemi ili situacije, okolnosti životne sa kojima se ljudi najčešće javljaju kada žele da rade na unapređenju svog mentalnog zdravlja? Da, razmišljala sam baš kad sam čitala tvoja pitanja. E sad, ono što jedna moja mentorka, edukatorka rekla, svi smo mi mnogo više isti nego što smo različiti. I to je u velikoj meri jeste istina, naravno. Međutim, opet također smo svi jedinstveni i kompleksni, ali nekako je teško tu sad baš navesti neke, ajde da kažemo, grupe ili kategorije, ali ono što sam, kao što si rekla, sa kojim temama ili problemima u mentalnom zdravlju. Retko ko dođe i kaže, treba mi pomoć, ja sam depresivan, ili treba mi pomoć, ja sam anksiozan. Ima i tih slučajeva, ali ono što je češće je da ljudi dođu nekako navodeći baš, kao što si ti spomenula, konkretne probleme u funkcionisanju. Pa sad, najčešće su to ili problemi u partnerskim odnosima ili u odnosima sa drugim bliskim i značajnim ljudima, problemi u efikasnosti u poslu ili tokom studiranja. Često doživljaj da ne možemo da se izborimo za sebe, nešto što bi bio problem sa asertivnošću, to je isto vrlo, vrlo česta tema. Nekada, i to neretko, ljudi dolaze ne sa tako konkretnim temama, ali sa doživljajem da ne uspevaju da žive onako kako bi želeli. I u tom smislu osjećaju da im vide da im treba pomoć, da tu postoji nekakav, ajde kažemo, bug. U poslednje vreme zanimljivo mi je to sve više. Da, dodala bih još da sam srećna što mi se čini, a i delim taj utisak sa drugim kolegama, da više ne postoji toliko trend da samo žene idu na psihoterapiju. Sada je nekako tu sve više manje, mislim, manje više 50-50. Tako da ovo jako, isto je jedan isto jako lep trend. Šta mi je zanimljivo u poslednje vreme da se sve češće ljudi javljaju sa nečim što prepoznaju kao problem u ostvarivanju emotivnih odnosa. Ili, ako se vratimo na teoriju afektivne vezanosti, u stvari s nečim što bismo nazvali izbjegavajući stil vezivanja. I ono što je super je što to ljudi prepoznaju i vide kao nešto što može da se reši.
E sad, da, kao što sam rekla, znači ljudi često, retko svoj problem predstave kao depresivnost ili anksioznost, što je normalno. Najčešće kada odemo na terapiju, kao problem navodimo određenu temu ili oblast, pa kažemo da imamo problem ili sa partnerima, ili da se previše svađamo, ili da nema više bliskosti, nema komunikacije, ili problem na poslu sa kolegama ili efikasnosti. Naprimer, problemi sa spavanjem i koncentracijom, koji kada postanu hronični ljudima toliko naruše kvalitet života da ih to podstakne da krenu na terapiju. Doživljaj da smo nestabilni emotivno, da imamo prevelike promene raspoloženja ili da smo hronično preumorni, kao da nam fali nekakva vrsta psihičke snage, da ne možemo više. Zatim gubitak motivacije, gubitak volje, bilo za posao, bilo za druženje ili neke aktivnosti koje su aktivnosti u kojima smo inače uživali. I vrlo često ljudi ne znaju da se iza toga krije ili neko depresivno raspoloženje ili anksioznost, ili zapravo nekad i ne znaju da su imali napade panike, nego to saznaju tek kada dođu na terapiju. Međutim, i ne moraju to da znaju, naravno, na nama koji se bavimo psihoterapijom i savjetovanjem jeste da to prepoznamo, da pomognemo ljudima da definišu svoj problem i odnosno na njega postave svoj cilj. To je prvi zadatak, a naravno kasnije da im pomognemo da taj cilj ostvari. Na bazi ovoga što si podelila i od situacija sa kojima ljudi dolaze, ja u stvari zaključujem da su to obični problemi svakodnevni običnog čoveka. Zato što mislim da ponekad ljudi misle da kada se pričamo o problemi o mentalnom zdravlju i traženje pomoći, da je to wow, ne znam šta ti treba da ti se dešava u životu, da bi ti potražio pomoć. A zapravo to mogu da budu vrlo jednostavni svakodnevni problemi kao što su jako mi lupa srce i znam mi se dlanovi kad treba da prezentujem na poslu jer imam strah od javnog nastupa. Tako da mislim da se dalje dešava da ljudi ponekad ne prepoznaju te aspekte života u kojima bi moglo da im bude bolje. Jer možda im ne kvare značajno kvalitet života i ok, ne treba težiti onom savršenom kao što smo rekli na početku, međutim i dalje možda rešenje, možda dolazak sa jednom nekom situacijom svakodnevnom će, odnosno rešavanje te jedne situacije može rešiti niz nekih stvari i situacija, da kažem problema koje imamo, koje možda ni ne znamo da su vezani. Prosto nama će biti bolje u sopstvenoj koži, lepše ćemo živeti svoj život. Ono što se ponekada čuje od ljudi isto tako je da možda čak i kada prepoznaju da neke stvari nisu 100% funkcionalne i kao što si ona malo pre rekla da se ne osjećaju potpuno funkcionalno i dobro na neku temu je, pa ipak ne bih potražio pomoć zato što plašim se šta ću da otkrijem, plašim se šta će tamo da bude. E sad, kakvo je tvoje iskustvo sa tim? Da li imaš klijente koji su nekada došli sa tom vrstom nekom straha u pozadini? Divno je, divno što si to rekla. To se ne da li imam, nego mislim da verovatno moguće da 99% ljudi sa kojima se radilo je nekad tako nešto izgovorilo, imalo tu ideju. Meni je dobra metafora koja to odslikava jeste kao kad smo bili mali, kad smo se plašili šta ima u starim mračnim ormanima i puštali fantazije da se tu kriju različite ždaje i veštice, a onda kad se ohrabrimo da taj orman otvorimo, ispostavi se da unutra nema ništa strašno. Isto tako slično je i ovde. Suočavanje sa aspektima sebe koji nam je teško da prihvatimo i od kojih bežimo jeste neprijatan proces. To nije ni lepo ni prijatno. Nekada i traje jako dugo i nekada se rešenje i izlaz iz toga ne nazire tako blizu. To jeste isti. Ono što ja isto uvek kažem, ja nikada nikom ne obećam ni zabavu, ni lep provod na terapiji, jer to mi ne treba da služi. Čak se često šalimo, ako je bilo jako lepo i prijatno, onda možda nismo baš radili kako treba. Međutim, šalu na stranu, da, suočavanje sa stvarima koje nas bole, sa traumama, sa povredama, sa aspektima nas koje nam je teško da prihvatimo, nije prijatno. Ali zasigurno je, a to mogu da tvrdim i obećavam, zasigurno je lakše nego bežanje od istih. Koliko god da je teško suočavanje i rešavanje problema, uvek je lakše od toga da problem aktivno održavamo i da aktivno održavamo tu svoju disfunkcionalnost i ostajemo u patnji. Tako da, nije ni lepo, ni prijatno, ni lako,
ali se isplati i sigurno je lakše i zdravije nego ono što osjećamo i čega se bojimo. Meni ovo zvuči kao, to je podsjeća me na jednu analogiju, kao na primjer da imamo zagnojenu ranu koja tako stoji tu zagnojena i najbolje za nas, najfunkcionalnije za nas bi bilo da odemo, da to neko secne, da gnoj iscuri, rana zarasti, da sve bude ok. Međutim, da bismo to uradili, to jeste bolno. Neko treba da nas secne, da prođemo kroz ceo taj proces i onda jel, imamo utisak, ma bolje da ja sedim sa tom mojom zagnojenom ranom. Međutim, to samo od sebe neće proći. To je ova isto negde poruka da su to neke stvari kojima treba da se bavimo, da je to neka vrsta treninga, kao kada idemo u teretanu. Pa nije uvek najprijatnije, pa se malo znojimo, pa je do neke granice same malo preko, ali jedan po jedan trening, pa bude bolje. Tako je, tako je. Želim da se ovdje osvrnemo i pošto je neizbežno je malo na trenutne okolnosti i na situaciju koja se trenutno dešava, na pandemiju koronavirusa, koja puno stvari pokreće u ljudima, puno tema u pozadini tinja i sad već jako dugo traje. Pa ono što sam htjela da te pitam je zbog čega ova situacija trenutna zapravo svašta to nešto pokreće u nama? Da, ovo stvarno jeste svojevrsna psihološka kriza. Znači, ovo jeste stvarno zdravstvena kriza planetarna koja je dovela i do ekonomske krize i do raznih drugih kriza, ali ona stvarno za svakog od nas jeste psihološka kriza. Znači, ovo je već stanje koje jako dugo traje, u kome je veliki broj naših potreba osujećeno. Isfrustrirano i način na koji smo pre svega ovoga funkcionisali, način života je u velikoj meri narušen. Za neke od nas to je u manjoj meri, uspevamo na nekakav način ili s manje više uspeha da nastavimo da živimo život kako smo živjeli. Za neke ljude je to bilo mnogo drastičnije i mnogo teže. I stvarno govorimo i o gubitku posla i o gubitku zdravlja i o gubitku bliskih osoba koji su preminuli od COVID-a. To stvarno je, znači, dalekosežne posljedice ima na naš život na vrlo praktičnom nivou. A onda, naravno, reflektuje se i na naše mentalno zdravlje i na našu psihološku dobrobit. E sad, ono što je, naravno, najupečatljivije u vezi sa epidemijom i životom epidemije jeste strah. Nema mnogo situacija u životu poput ove, a to je pandemija koja je na svjetskom nivou, koja toliko izaziva anksioznost, strah i paniku, kako bih rekla. Znači ovdje imamo novi virus koji ne znamo dovoljno, puno toga je nepoznato, tok je neizvestan, nepredvidivo je kada će doći kraj, kada će doći vakcine, vakcine opet jeli, su nove, pa onda nepredvidive su i eventualne neke nus pojave. Tako da, drugim rečima, neizvesno, nepoznato, nepredvidivo, to su sve okidači za strah, kako ove njegove zdravije forme, što smo pričali malo pre, tako i ove manje zdrave anksioznosti, panike, katastrofiziranja. Tako da, uvek naravno postoji strah da će nam se desiti nešto loše, da ćemo se razboleti, da ćemo izgubiti posao, uvek postoji šansa da nam se osujete planovi, međutim, sada, a ovo već traje skoro godinu dana, jeli? Uskoro ćemo zagaziti u drugu godinu suočavanja sa epidemijom, to jako dugo traje. I ne samo što jako dugo traje, nego i stvarno vjerovatnoća da će se desiti nešto loše, objektivno veće. I to je stvarno veliko... Pardon, evo, korona. veliki izazov za nas, da se konstantno nosimo sa tom količinom neizvesnosti i sa toliko prisutnim strahom. Međutim, naravno, osim straha i anksioznosti, mnogo je tu drugih neprijatnih osjećanja. Kao što smo rekli, suočavamo se sa mnogo gubitaka koje neminovno vode do doživljaja tuge. Neretko mogu i da nas uvedu i u depresivno raspoloženje. Osim toga, cijela situacija nas nekako može i dovesti do stanja apatije, do doživljaja bezizlaznosti, bespomoćnosti. I osim toga, često se javlja i ljutnja i bes. Nekada vrlo konkretno, na primjer, na odgovorne u kriznom štabu ili u vrhu države koji se možda nisu ponašali najbolje i najviše u našem interesu.
I zapravo je nekako vrlo razumljivo, ta ljutnja i taj bes su vrlo opravdani. A nekada smo ljutni i besni na univerzum, ljuti smo na sudbinu, zašto, zašto ovo mora da bude ovako, zašto se ovo meni sad baš dešava. Tako da, stvarno je puno situacije poput ove je bezbroj okidača da ovaj, reagujemo neprijatnim osjećanjima, kako funkcionalnim, tako i disfunkcionalnim. I kako bih rekla, i najjači padaju, niko nije imun, svima nam je ovde kriza, svi padamo pa se vraćamo, ali ono što mislim da je zapravo važno jeste da prihvatimo zapravo da je ovo sad količina neizvesnosti veća nego inače sa kojom ćemo morati da živimo neko vreme i da razvijemo toleranciju na neizvesnost i na frustraciju ovog tipa. Završit će se, to je neizbežno, kad tad, ali trajaće. I mislim da je važno da nekako čuvamo snagu, jer ovo nije trka na 100 metara, ovo je maraton i treba da čuvamo snagu da izdržimo do kraja. I zato isto u ovom kontekstu je važno da se setimo onoga što smo pričali na početku, da se ne trudimo da budemo najbolja verzija sebe u ovako suludim okolnostima, nego nekako samo da se trudimo da preguramo sa što manje posledica. Mislim da je stvarno to sasvim dovoljno. Hajde da preguramo ovo sa što manje posledica. I to je strategija koju svi treba da se držimo. To bi bio moj savet. Zvuči mi kao dan po dan, hajde da preguramo dan po dan, danas pa sutra, pa da, meni je puno, na primjer, značilo kada si rekla da je u ovim okolnostima da je puno naših potreba osujećeno, zato što je to baš moj lični doživljaj, moj osjećaj, pa se nadam da će se još ljudi prepoznati sa tim i da naročito u ovim okolnostima je potpuno okej da nismo okej. I da sada to ljudi mnogo više i dele nego ranije, zato što je možda društveno prihvatljivije nego kada nema ovakvih okolnosti, pa ćemo lako reći da smo tužni ili depresivni ili da nam nedostaje ovo ili ono. Hajde sad kad smo već ovako, da kažem, demistifikovali probleme mentalnog zdravlja sa kojima se svi suočavamo u stvari, evo mogu i to da podvučem, da to ja imam neku situaciju ili problem mentalnog zdravlja nije rezervisano samo za Peru, Miku, Žiku, to je situacija svakoga od nas, ali će se različiti ljudi na različite načine nositi sa time. Tako da ako već je to priča o nama, o svakome od nas, šta to možemo da uradimo za sebe, da naš život bude bolji i kvalitetniji i kroz psihoterapiju i van nje, da se pomerimo malo na onoj skali mentalnog zdravlja o kojoj sam pričala? Pa, da, skoro je bila, od skoro je popularna ova krilatica samo nežno prema sebi. meni se, ne mogu sad setim imena autorke, pozdravljam je. Da, pozdravljam je, tako je. Pozdravljam je ovom prilikom. Sad opet nekako se vratim na trenutnu situaciju, stvarno da čuvamo snagu i budemo nežni prema sebi. I možda umjesto ideje rada na sebi da se posvetimo brizi o sebi. To bi nekako bio moj glavni, osnovni savjet i najprijateljski koji mogu da dam. Jer ovo stvarno nije period što neko, bili su mimovi na Facebooku, posebno onako u piku prethodnog talasa, ova epidemija nije takmičenje u efikasnosti. Tako da, da, mislim, nije normalno da očekujemo od sebe da sad budemo na visini zadatka i neka optimalna verzija sebe kad su okolnosti toliko nenormalne. Kada pričamo o terapiji kao načinu da sebi pomognemo, ono što mislim da način na koji treba da razumemo psihoterapiju jeste da je psihoterapija proces promene. Dakle, dve ključne stvari. Promena, ali i proces. Ja ne verujem u kratkotrajna rešenja, ne verujem u magični štapić, ali verujem da u isceljiteljske snage koje postoje u svakome od nas. I kada pričamo o psihoterapiji, ono što ja verujem je da se taj proces, te promene, dešava na dva nivoa paralelne. Sad nekako ću probati plastično da ih objasnim. Jedan je površni, konkretniji, a drugi je dublji i dugotrajan, ali dugoročan proces. Evo konkretnije.
na terapiju dođemo na neku sansu sa nekim vrlo konkretnim problemom. Evo, ti si spomenula, imamo neki javni nastup, treba da prezentujemo neku prezentaciju pred nadređenim i kolegama, imamo užasnu frku, anksiozni smo, ne možemo spavamo, ne možemo se pripremamo, razvijamo katastrofične scenarije. I onda uz pomoć terapeuta, uz pomoć određenih tehnika, mi dođemo do toga da uspemo umjesto te anksioznosti, da osjećamo neku zdravu zabrinutost, neku, ajde kažemo, pozitivnu tremu, naučimo kako da bolje funkcionišemo i to je sve super. I tako i sans u sans dolazimo sa različitim temama i različitim problemima. To bi bio taj neki površinski nivo gde su u fokusu zapravo konkretne terapijske tehnike i veština terapeuta da nam pomogne da rešimo te određene probleme. Međutim, ono što ja verujem da se istovremeno dešava i treba da se dešava na nekom dubljem nivou koji nije tako vidljiv, jeste zapravo proces ultimativnog prihvatanja sebe sa svim našim nesavršenostima, manama i ograničenjima. I to je proces koji najmanje zavisi od konkretnih tehnika, a najviše zavisi od kvaliteta odnosa između nas i terapeuta. I od nečega što mi zovemo psihoterapijski savez. E, zapravo, šta to podrazumeva? Taj odnos sa terapeutom treba da nam obezbedi siguran i bezbedan prostor u kome ćemo uz bezuslovno prihvatanje, odsustvo osuđivanja i punu podršku od strane terapeuta da se ohrabrimo i osnažimo upravo da otvorimo te pandorine kutije. Da se suočimo sa onim što zaživljavamo kao svoje najmračnije delove, kao svoje demone, da ih obradimo, da im damo nekakav oblik, da im damo neko ime i da ih na taj način nekom prihvatljivom i razumljivom obliku vratimo nazad, to je prihvatimo kao deo nas. E tek onda možemo sa tim nešto i da uradimo i da eventualno menjamo, ako uopšte treba da se menja. Tako da zato je, iako je na primjer rept kao pravac, važi nekako za neki površinski pravac koji je vrlo konkretan, koji je kratak, da on treba da traje do nekih 5 do 10 seansi, to je retko slučaj, zato što zapravo mislim da za neku trajniju promjenu stvarno mislim da je potreban proces dužeg trajanja i da ne može da se desi za 5 ili 10 susreta. Super. Ovo kada si rekla da je najvažniji taj dublji proces prihvatanja sebe, jednom sam čula ili pročitala da promjena na nama kreće onoga trenutka kada prihvatimo sebe takvi kakvi jesmo. Zapravo mi dolazimo sa željom da popravimo nešto na sebi ili radimo na sebi na bilo koji način, kroz terapiju, van je, sa idejom da neki aspekt svog funkcionisanja promenimo. Međutim, da prava promjena nastupa onoga trenutka kada mi prihvatimo, ali onako potpuno iz srca prihvatimo da smo mi trenutno takvi. Bez osuđivanja, bez bežanja od toga, bez poricanja toga, da onda zapravo nastupa promjena. E sada, hajde da još, pored ovog terapijskog načina rada na sebi, da vidimo na koji način možemo to raditi na svom unapređenju svog mentalnog zdravlja i van terapije. Nešto što možemo da radimo svaki dan. Koji bi to koraci koji bi bili koji možemo da načinimo za sebe? Evo baš sam razmišljam, ono što se stvarno nekada desi da kroz odrastanje i razvoj i starenje mi prosto prolazimo kroz određene razvojne faze i sad svaka od tih faza sa sobom nose kako i potencijalne kidače za nekakve emotivne poteškoće i emotivne probleme, tako opet i sazrevanje u svakoj tih faza i prelaze u neku narodnu nosi i olakšanje. I ono što nam vjerovatno svima pada na pamet jeste adolescencija, na primjer, koja stvarno svi se dobro sećamo, mislim, jedan stvarno mučan i bolan period, kako koji deo, ali i nekada stvarno prolazak iz neke razvojne faze donese olakšanje, donese promjenu sve i da nismo mi sad ništa posebno se trudili. Ne znam, kada možda prelazimo kada dobijemo dete, to je isto jedan novi izazov, nova uloga za nas koja sa sobom nosi opet puno novih okidača i problema i nekada se jako teško emotivno snalazimo, ali nekako sazrevanjem u svakoj tih faza uspijemo to da prevaziđemo. E sad,
Drugo, što je isto važno, šta može doneti promenu u našem subjektivnom doživljaju mentalnog zdravlja i tome koliko smo dobro, jeste promena nekih jako loših životnih okolnosti. Mi na terapiji, kada na terapiji dođe čovek, naravno mi se trudimo, nemamo ideju da ćemo da menjamo svet, nego hajde da menjamo ono što tebi, šta ti možeš da promeniš sam kod sebe ili sama kod sebe, pa da to bude bolje. Međutim, postoje stvarno životne okolnosti iz kojih treba odlaziti i gde čak i ako imamo neki, ako smo emotivno najstabilniji, imamo, da kažemo, zavidan nivo mentalnog zdravlja, takve okolnosti stvarno su toliko teške i puno okidača da niko njima ne može da bude dobro. I primjer za to je odlazak iz neke jako disfunkcionalne ili agresivne veze. Ili promjena posla, radnog okruženja koje je, danas je poznata ta reč, popularna reč, toksično, ali stvarno nekog situacije u kojima postoji mobbing ili situacije u kojima nisu ispunjeni naši potencijali, a imamo šanse možda da se bavimo nečim drugim. Znači, nekada stvarno promjena okolnosti donese do olakšanja i do promjene u tome kako se mi osjećamo. E sad, ono što citirat ću Tijanu Mirović, koleginicu koja je rekla ljubav može, ljude može da menja ljubav, prijateljstvo i psihoterapija. I to ono što si ti lepo primetila kad smo se pripremala za emisiju, primetila si da je zajedničko za sva tri odnos. I da je zapravo, to smo pričali o terapiji, i u terapiji odnos koji je taj onaj koji je najviše lekovit. Na stranu sve ono što terapeut uz pomoć svog znanja i tehnika uspe da nam pomogne da promenimo i unapredimo. Ali odnos stvarno jeste onaj blisko, sposobnost da budemo bliski, da ostanemo u toj bliskosti, da osetimo ljubav i da osetimo da nas neko prihvata i voli takve kakve smo. To stvarno može da bude lekovito i vrlo često jeste. I tu bi nekako istakla to da se izlaganje nečemu što zovemo korektivnom iskustvu jeste ono što leči i što menja, a što ne mora da dođe iz terapije. Znači, može da dođe i... slobodno. Korektivno iskustvo, jel možeš malo da pojasniš? Da ne, evo sad ću da objasnim. Probala bih to da objasnim kroz konceptualizaciju iz šema terapije, na primjer, iz koncepta šeme. Šema je, naša usvojena šema, to je neki skup razmišljanja i osjećanja o nama, o svetu, koji je disfunkcionalan. Daću primjer. Ako smo nekako kroz odrastanje razvili nešto što zovemo šemu defektnosti, to znači da imamo duboki doživljaj da nešto s nama nije u redu, da smo mi felerični, da smo defektni, da smo manje vredni. Ukoliko imamo taj doživljaj, jedan od mogućih scenarija jeste da se u životu nekako baš i ponašamo u skladu sa tim i biramo takva životna iskustva, takve poslove, takve odnose, koji će nas nekako, koji će nam potvrđivati tu našu šemu. Ono što je lekovito za nas jeste da krenemo da se izlažemo drugačijim iskustvima, koji će u tom smislu biti korekt. Pa onda nećemo više da biramo partnere koji će da nam govore da ne valjamo i da nas omalovažavaju, već baš naprotiv. Birat ćemo one kojima ćemo se sviđati takvi kakvi smo i voleće nas takvi kakvi smo. Eto, to bi bio primjer jednog korektivnog iskustva. Ili opet ako imamo tu šemu defekciju, verujemo da ništa ne valjamo, da ništa ne možemo, da smo nesposobni, onda smo nekako i odustajali kroz život i od obrazovanja i od možda traženja nekih boljih poslova. E, ajde sada probamo, ajde probaj da završiš nešto, ajde probaj da budeš posvećen nekom cilju da završiš pa da vidiš kako možeš. Znači da izađemo iz te šeme i to je nešto što stvarno terapija nam jako pomaže i ohrabri nas da uradimo. Svaka terapija to treba da radi, ne samo šema terapija nego bilo koja, ali opet ništa nema dok mi stvarno se ne izložimo tom korektivnom iskustvu, dok nam naše iskustvo ne potvrdi to do čega smo možda na terapiji došli ili možda i ne na terapiji, čitajući, razmišljajući. Ja. Tako da... To je to je stvarno, ali ono što si ti rekla, odnos, ja bih uvek vratila na to i postoje stvarno istraživanje koja svaki put to potvrđuju koliko je kvalitet međuljudskih odnosa važan za naše mentalno zdravlje i za neki subjektivni doživljaj sreće u životu generalno. Tako da svakako ulaganje u bliske odnose je nešto što je dobro za nas, čak i onda kada smo... dobro, ali može biti lakovito i onda kada se možda ne osjećamo baš najbolje. Meni su ove tri stvari koje si sada navela, ljubav, psihoterapije, prijateljstvo i psihoterapije za koje smo ranije rekli da baš asociraju da je koren sva tri odnos, ali čak i promjena jako loših životnih okolnosti ili neke
teške, važne životne faze, opet bi nekako ih sve sumirala kao sticanje novih iskustava. Kroz ove zahtevne životne faze mi u stvari dobijamo priliku da steknemo neko iskustvo. Nikada ranije nismo bili u ulozi adolescenta, nikada ranije nismo bili u ulozi roditelja, ako smo roditelji po prvi put ili roditelja dva deteta, ako smo roditelji po drugi put. Tako da u stvari dobijamo priliku da steknemo iskustvo i samim tim iskustvom neke nove... dolazi mi reč veštine, možda veštine nije najbolja reč. Reći ću ajde da osvojimo neke nove prostore unutar sebe i da da napredujemo. Zapravo je odlična reč. I to si jako lepo primetila. Naprimjer, ukoliko sad dođe na terapiju neko koji ima problem sa stresom na poslu i ima problem sa nadređenim. I sad, u situaciji gdje stvarno imamo nekakav mobbing ili neke ekstremna loša ponašanja, moja prva sugestija i moj prvi savjet će biti menjaj posao. Ako možeš, naravno, mislim, nekada ne možemo i nemamo uvijek taj luksus. Ali nekada je stvarno važno, ne treba nam svako, neke iskustva bolje da nemamo. Neke iskustva su nepotrebno i frustrirajuće i možda čak i traumatizirajuće za nas. Ali ovo što si rekla jeste važno i jeste pitanje veštine, ali ukoliko to nije posao gdje je ta neka situacija, ono što bi ja uvijek prvo rekla, ajde da probamo da naučiš kako da se s ovim nosiš i stekneš veštine da ne budeš anksiozna, nego ajde da budeš samo zdravo zabrinuta ili da ne budeš vesna konstantno na njega, nego možda nekad nezadovoljna, možda nekad ljuta, ali da ti to ne remeti ceo tvoj dan. E to onda stvarno jesu veštine i to stvarno jesi izabrala dobru reč. A s druge strane, neke iskustva nam stvarno ne trebaju i iz nekih iskustva je bolje da što pre ode. Ovdje imam još jedno pitanje vezano za iskustva koja ne trebaju i da boje što pre da odemo iz njih. Kada si pominjala, na primjer, ovi primjeri šema terapije, pa si rekla da postoje određene šeme koje smo mi kroz život naučili, jer po modelu smo prosto živjeli takav život, imali smo takva iskustva kroz odrastanje. Onda i kasnije kroz život te šeme nastavljamo da ponavljamo. I imamo određena iskustva i određene odnose i životne okolnosti za koje ne primećujemo ili nismo svesni da su nešto što tako ne bi trebalo biti i može biti drugačije. Pa onda ukoliko je to neka vrsta samostalnog rada, ukoliko to nije baš rad na psihoterapiji, naš nivo svesnosti nije porastao do tog mjesta da znamo da može da nam bude bolje, šta onda sa tim? Pretpostavljam da bi prvi korak možda bila neka svesnost o tome da može drugačije. Tako je. To si isto jako lepo rekla. Nekada stvarno te stvari jako teško primetimo bez psihoterapije. I to što si rekla, nemamo svest da može da bude drugačije. Mi često nismo svesni. Pitamo se kako moguće da nam se uvijek dešavaju iste stvari, da uvijek završimo sa istim partnerima, da uvijek završimo u istom nekom poslovnom okruženju. Imamo više ideju da imamo nekakvu nesrećnu sudbinu pre nego da je to posljedica naše šteme koju ponavljamo. Tako da nekada stvarno toga nismo svesni. Ali ono što stvarno može da se desi, kad nam se desi nekakva nova, divna veza u kojoj vidimo kako možemo da se osjećamo drugačije pored svog partnera ili partnerke, mi tad nekad stvarno primetimo kako smo mi do tada živjeli. I nekada stvarno, ili novi posao, pa tek onda shvatimo, šta sam ja sve trpao i tolerisao i kako sam se osjećala ili osjećala, a stvarno nije moralo tako. Nekada nam stvarno to donesu životne iskustva, a nekada nam ipak za to potrebna i pomoć psihoterapeuta. Jer ovo što si rekla, ne znamo da može bolje, ima to najviše ima veze sa tim kako smo odrastali i kako je bila naša porodica. I stvarno, nekako, koliko smo gledali naše roditelje, kako oni žive, koliko su oni dobro, koliko su oni srećni, možda stvarno nismo imali gde da vidimo da može bolje. Tako da, nekada to stvarno nas život odvede na neko mesto gde vidimo i osjetimo da može bolje, a nekad stvarno to ne možemo bez psihoterapije. Ili mi vidimo da može bolje, ali ne verujemo da možemo i mi to sebi da priuštimo, da smo mi sposobni za to. E, onda stvarno psihoterapija, to je stvarno mesto za psihoterapiju, ali ono što je super jeste tu psihoterapija stvarno može da pomoći. Wow, to je baš olakšavajuća okolnost, zato što u stvari kako sam te razumela je da ako nam se ponavljaju neka iskustva, naročito ako su ponavljajuća iskustva koja su loša ili odnosi ponavljajući u kojima nas nešto boli, u kojima nešto nije onako, osjećamo da nešto nije kako bi trebalo da bude,
da tu može da se upali lampica, pa i ako uhvatimo sebe u mislima da takav je život, to tako treba, to je moja nesrećna sudbina ili drugi ljudi to mogu, ali ja ne mogu, onda tek naročito da nam se upali. Ako je ono bilo žuto, ovo je crveno svetlo, da zapravo promotrimo i vidimo šta je to što u ovom trenutku i generalno nas sputava da dođemo na to mesto. Jer ja verujem da svaka osoba ima kapacitet ili može da ga izgradi da dođe na dobar nivo svoga mentalnog zdravlja. Ne moramo da težimo idealu, ne moramo da budemo najbolja verzija sebe, ali možemo da dođemo na to mesto da je good enough. Tako je, tako je. I stvarno, meni je, ja sam... mnogo toga sam naravno naučila i tokom edukacije i obrazovanja, ali sam mislim mnogo više naučila od svojih klijenata i ljudi sa kojima radim. I stvarno jedna od klijentkinja koju radim, koja mi je i posebno draga, mislim će pamtiti ceo život, a bila je negdje na početku moje karijere, imala bipolarni poremećaj. I ona je jako dugo bila na farmakoterapiji. Ali njena želja za životom, njena sposobnost da se u životu raduje, da se samo reguliše, da se menja, da uči, da stiče neke nove veštine, za mene bila dirljiva. Dirljiva i nekako činilo mi se da je ona sa svojim ograničenjima nekada i srećnija i da je bolje nego nekima koji takvu vrstu problema nemaju. Tako da to si stvarno lepo rekao. To ja kažem, mislim, ako sam visoka, metar i žilet, koliko prilike jesam, nikada neću svakako moći da budem najbolja košarkašica na svetu, ali mogu da se rasturim od vežbanja pa da naučim da, ne znam, da kucavam sve i tako niska kakva sam. Jel? Tako da, stvarno, nasleđe, rane iskustva nam stavljaju ograničenje i ne treba da se pravimo da nije tako. Ali sa tim što imamo možemo mnogo toga da uradimo, da nam bude bolje. Odlično, ovo je baš lepa poruka za kraj i puno ti hvala na ovom razgovoru i na ovom iskustvu za mene. Meni je jako značilo, nadam se da će značiti i ljudima koji budu slušali i da neke sledeće prilike. Nema na čemu, sa zadovoljstvom ćemo ponoviti. Hvala.